dobro jutro i dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Gospodine Šapiću, prvo želimo da vam čestitimo u ime... Pa dobro, sad vidjet ćemo šta. Nakon proleća smo svi govorili o nekim velikim planovima, o razvijanju Beograda, o razvijanju Srbije, o nastavku velikih kapitalnih investicija i to nije ni danas sporno, ali u međuvremenu su se pojavili problemi ne kod nas nego u celom svetu na koje niko zaista nije mogao da pretpostavi, jer da vam je neko nekada rekao da će ministarka, jedna nemačka ministarka ili ministar izaći i reći vodite računa koliko puta se ne budu, vidite da inflacija divlja svugde, da je recesija krenula u Evropi već vara. Tu mislim na kraju krajeva i na ovu autobusku stanicu, pre neki dan su me pitali. Ljudi dobio. To ko je kriv, to ćemo da ispitamo kasnije. I da vidimo zbog čega je taj i koje penale on treba da plati i na koji način to... Uspešan predsednik opštine Novi Beograd. Ja ću da pokušam da ih otvorim sistemski. Šta to znači? Zanimalo se šta se dešava kod vas na opštini. Uđete na tu interaktivnu mapu. Od izgradnje nekih novih objekata preko rekonstrukcije... Predsednika opštine, sad ja mislim da već ima godinu dana, da je dosta stvari uređeno. Jeste, ali hoćemo i njemu da pomognemo, zato što neke stvari on nema. Mislim, ne vas, nego gradske službe. Znači, mi ćemo time da kontrolišemo naš sistem, a građani će da kontrolišu nas. Mislim da ćemo time uspeti da ubrzamo značajno i realizaciju mnogih stvari i na kraju krajeva da uočimo odmah ukoliko dođe do bilo kog problema. Jer ukoliko u prvih preduzeće, u stvari javno preduzeće grada Beograda, i on jeste slika čitave gradske uprave, na Gazeli, i bio je jedan kamion, kada idemo zajedno, kako su videli kameru, tako su ga pustili da prođe. Znači da mora da postoji taj javni fokus. Dobro ste to smislili, mora se priznati. I dobro ste povezali, možda. Pokušamo da vršimo pritisak. I tu je napravljena isto i ona fabrika za otpadne vode, za prečišćavanje otpadne vode. U periodu ispred nas treba da napravimo pet. Nekome na Vračaru, Novom Beogradu i Starom gradu, kanalizaciju. A vi ste borac, poznati kao borac. To sam rekao nekim stranama. Krećemo od skandalozne politike Brisela. Po ko zna koji put smo svedoci višestrukih standarda kad je u pitanju politika Evropske unije. Ovde se baš radi vezano za ubrzani prijem, odnosno članstvo Ukrajine. On lično imao i doživeo tamo od strane koje kakvih hrvatskih novinara. Koji način? Kako su oni to zaključili? To ovaj misl koje, ako mogu da primetim, de facto iz početka plasiraju da imaju... Da, reklo bi se. Ovde se postavlja nekoliko pitanja. Prvo... Izgleda pravila ista za sve. Nisu pravila ista, to je... taj princip dvostrano... Upravo o tome vam govorim. Gde? Ajde, videli smo i čuli smo da živi se u nekim gradovima koje nisu baš zahvaćena potpuno ratom i razaranjima. Pa ne može se apstrahovati činjenica da je rat tamo, bukti rata, a oni su... Ali ono što su bili neki sitni oružani sukobi, gađano je skladište oružja i tako dalje. Jasno i glasno. Veoma jasno. Ali po ko zna koji put, predsednik je to ponovio i kada je više puta i postavljeno to pitanje, čovjek je jasno i glasno rekao ja nikada neću potpisati nezavisnost Kosova, ali ovdje je znak u Evropsku uniju, što očigledno nije tačno, pogotovo kad su... Do nedavna dešavanja to tek nema smisla, ta teorija. Jasno je da je to apsolutno geopolitičko pitanje da li ćete ući u Evropsku uniju. Lepo smo pričali o situaciji u Ukrajini koja zaista nema smisla. Ne ispunjava ni jedan kriterij. Francuske u neku poziciju velike sile koja će... Na regionalna pitanja, ono što tu postoji sa moje strane jedna pozitivna vrlo stvar, to je što predsjednik Macron želi da čuje stav Srbije, želi da se ta saradnja proširi, tačno je da imamo drugačiji stav po pitanju Kosova i Metohije, ali mnogim temama. Gospodine Pajkeću, kao da nisu navikli da Srbije... To ste izuzetno dobro primetili. Tako dalje, a ne predsednici. Upravo tako, podršku na izborima i slično, saradnju sa stranim službama i ambasadama i tako dalje. U tom smislu, a država naravno i narod ništa nije dobio od toga, jer je to Kosovo i Metohija, Kosovo je Srbija, da mi smo suvrani. A gospodine Spasiću, ovo je izjava Micotakisa. Kako je došao do... Čuli smo jasno i generala Kovača kada kaže o tim... Kako su nekada zamišljali jednostavno ljudi koji su je formirali. Samo kratko, vidite, Evropska unija najavila pitanje. Gledamo Makrona koji je govorio na srpskom. Nećemo sada otkrivamo koje, tako da možemo da kažemo, pričamo na sve teme. Evo, videli smo pre nego što ćete i da uđete u studio. Milorad Dodik je bio u Sankt Petersburgu.
Peterburgu, sastao se sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Tu je dosta nekako raznih događaja koje prate sad. Mnogi bi osudili, mnogi su rekli da će to povoljno uticati i na Srbiju. Kako je vaše mišljenje? Pa moje mišljenje je da to neko mi se čini da je to više vezano za ono što je njegov... Interes ne podudaraju s interesima Republike Srpske. Pa mislim da ne. Ja sam govorio o njemu da, i o toj proceni i mislim da... Ovo je samo još jedan pokazatelj po meni, onako kao običnom građanu čovjeku koji... Saglasnosti. O uvođenju sankcija. Izgleda da jesu bez njegovog prisustva. To se desilo na jedan dosta čudan način, a on je tamo koliko smo videli sedeo. Pa sve se tamo dešava na čudan. Sankcija, ako budete u mogućnosti sa svima njima da razgovarate. Ja sam rekao da se slažem u potpunosti, jer vi ste ipak i stručni, a ja delim kao građanin Srbije, delim to mišljenje i kažem, opet ističem to, evo i o čemu je gospodin Guta govorio. U njenom, uz dužno poštovanje, dakle, ma svega se, ja kažem, sećam jako dobro. Da, pukovniče, sa aspekta bezbednosti, kako komentarišete to da je Ukrajini dat status kandidata za članstvo u Evropsku uniju? Jeste, a Bosni i Hercegovini nije. I Severnoj Makedoniji i... Jabani nije, da, da. Pa sve opet to u ovom kontekstu, o čemu one uslove i... To su države koje su napadnute. Pravila koje... Dobro, bez obzira, je li u ratu? Jeste, ali je napadnut. Pa kako, koji je to onda kriterijum za... Bezbednostne pravila... Kriterijum. Ja mislim da smo i pričali da... 10 godina čekaju za... Sporna je neprincipijalna pozicija Bugarske. Sporna je neprincipijalna. I ono gde se ja kao neko... I Severa Makedonija, šta je sa Albanijom? Upravo hoću da unutar Evropske unije... Odlučuje, nego sugeriše. Dobro da bi tražao, ne, nismo to još uvijek rešili. Znači i tu je... Još uvijek nismo, još uvijek nismo. I tu je na... Kako vi... Stigli smo, ajmo, Bože, još jedno kratko pitanje. Samo sam hteo pukovnika da pitam kako on... Da, je programski direktor u Institutu za javnu diplomatiju i Srđan Varac iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro i dobrodošli. Pa znamo mi šta je bilo u Briselu, nego da se mi osvrnemo na skandalozne odluke koje su donete tamo. Mislim, i ponovo smo svedoci tih višestrukih standarda kad je u pitanju i Evropska unija. Šta je dobro u priči je da su zemlje Zapadnog Balkana, naročito Srbija, Severna Makedonija i Albanija je odišla jedinstveno, pripremili su. Macron je imao ideju za kompromisno rešenje koje meni zvuči malo smešno, uključivanje, ne znam, Hrvata. U priču o mlađe generacije uvek je interesantnije kako i one razmišljaju. Ali kad ste spomenuli Macrona i njegovu pomoć sa strane, nije su... Uvek imaju pomoć, ali opet se urušio sistem, znači pale su vojne baze, raspala se vojska Albanije, mislim, realno gledano. Gospodine Barac, kako vi je vidite? Pa... Ja mislim da treba posmatramo ovo što se dešavalo juče i što će se dešavati danas iz tri perspektive. Prva perspektiva jeste da svet od 24. februara nije više isti i da je to veoma važno da svi tako sagledaju i da na osnovu toga sve ostalo krenu da posmatraju. Druga perspektiva je vrlo važna. Ozbiljno deskalacija nasilja u Evropi. Bugarska je inače ta koja osporava Makedoniji da dobije status kandidata. Mi gledamo prilog pad bugarske vlade neposredno pre održavanja samita u Briselu. Mora da promene ime, ne znam, za istočna Švedska. Jeste, a kako su na kraju krajeva primljene iz Hrvatske i Slovenije sa nedefinisanim granicama? Pa evo i Bugarska je primljena sa nedefinisanim... Pa vidite, pa ja sam se ozbiljno... Tako je se, imat ćemo vremena da usaglasimo sve što... Imaćemo vremena. Nadovezao bih se samo na ovu temu, idemo na Tursku i da... Članice NATO pakta, lakše ćete ući u... u Evropsku uniju, to apsolutno nije tačno, pogotovo ako... Ništa, znači, ovo je zaista apsurdno da ih koče u samoj ideji da postanu kandidati, a to mi služe pregovori, da se usaglasi. Gde bi mogli da istaknu sve svoje kontekstu, postoji taj proces pregovaranja. Gde se to usaglašava? Gde oni mogu da istaknu sve zabrinutosti koje imaju i po pitanju Bugara koji žive u Severnoj Makedoniji, po pitanju njihovog jezika. I sve što ih brine, oni to mogu u procesu pregovaranja. Način glasanja u Nemačkoj. Možda bi za nas ovde na Zapadnom Balkanu bilo najbolje da se uzme i od jedne i druge inicijative po nešto. Jer ukoliko se bude ostao ovaj način glasanja, tu zaista je pitanje i kada dođemo do... Ali zaista jeste problem, jer to je, mislim, mi koji se zalažemo za učlanjenje u Evropsku uniju i ja brže... 6 godine... Imamo vremena da usaglasimo sve. Da usaglasimo te odnose. Dobro, nismo spomenuli, a zanimljivo je da je kancelar Austrije. Tako je,
Zato postoje inicijativa iz Nemačke da se donese drugačiji nivo donošenja. Da bi oni odlučivali ko će dođe ko neće. Evo, kada smo pomenuli Bosnu i Hercegovinu, opasno po Srbiju, predlog rezolucije o navodnom genocidu u Srebrenici koji je predstavljen u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, podneo ga je stalni predstavnik Bosne i Hercegovine u Ujedinjenim nacijama Sven Alkalaj. Koliko sad to može biti opasno po Srbiju u moru ovih pritisaka? Pa kad nije bilo opasno, kada je to Velika Britanija uradila... To vidim kao relativizaciju holokausta, da budemo iskreni. Znači, oni guraju svoju rezoluciju da njihov datum postane glavni datum za genocid, kao da je to taj incident koji se desio tokom rata u Bosni, kao da je to bilo nešto veliko i onda samim tim sa tim jednim oni će da relativizuju sve one napore koje Izrael pravi godinama ili Jermeni koji... Tačno, tačno. Tako da, ali ne treba biti gluv na to, treba dobro voditi računa. To sam pomenula u moru pritisaka koje su na Srbiju, ne bi nam trebalo sad i jedan takav pritisak, mada tu priču slušamo već dosta dugo. To se vraća, to je konstantno pokušaj pritiska na Srbiju i na Borovina. I mi to moramo našim diplomatskim naporima. Nam je onda prijatelj. Ali mislim i da samo kroz ekonomiju i privredu možemo doći do pomaka. A argumenta ne uvedemo sankcije, možda nam bude i pozicija i ponašanje same Nemačke, koja je povećala uvoz fosilnih goriva iz Rusije od januara do aprila za 60%. Otvoreni Balkan, kome može da smeta? To je odlično pitanje. Ja moram litijum ili za bilo šta drugo, za bilo koji resurs koji će lakše da... To je i onda neke... Zato što zaista kada... Srbi koji rade. Da, da. Građanski radnika koji rade na ovim autoputevima i to ima puno... To govori o tom ekonomskom zamecu. Evo, ja imam prijatelje koji su njihov problem. Negde plaši kad ne kontrolišu oni proces. Da, a ekonomski, evo, pomenuli ste Australiju. Mislim da ste čak i vi rekli da mnogo ljudi se vraća u Srbiju. Kada govore i da vide i da osete da je život u Srbiji. Pre mesec dana smo imali ovu gospođu koja se bila uključila, koju smo nešto ostvarili u inostranstvu i sad kao ličnosti, kao profesionalnost. Ljudi koji rade u... I onda to unuci troše i deta. Teku rakiju. Naravno, posebno u istočnoj Srbiji. Jutarnji program. Hvala vam.